Dobro večer, poštovani gledalci. Evo, nalazimo se u selu Rakincu, kod Velike Plane. Skoro sam pre par dana pričao o slučaju pokojnog Danijela Jovanovića, rođenog 1984. godine, gde je 31.12.2005. godine poginuo na putu za Staro Selo. Što se tiče toga, mnogo toga nije logično i 13 godina posle tog ubistva nije se našao ubica. Ja ću malo samo da napomenem, pre nego što budem dao reč majki, ja ću samo malo da napomenem, pošto dokumentaciju ovde gospođa Ružica ima i obdukcioni nalaz izvršena je obdukcija. U obdukcijnom nalazu jasno piše da je život izgubio Danijel, tupim mehaničkom, povređenje tupim mehaničkom oruđem. Kroz izveštaje policije, istražnih sudija i svega ostalog, jednostavno pojavljuje se gdje oni jednostavno dodaju, ili kako da kažem, izvlače iz konteksta da je Dr. Božić Ljubiša napisao da je to tupim predmetom vozilo. I to ima u više dokumenta. Ja ću sve tu dokumentaciju preko Srpskog narodnog info da objavim preko portala. A onda interesantna stvar jeste što se pojavlja kroz ovu dokumentaciju, to ćemo malo kasnije i da to ćemo malo kasnije da još bolje pojasnimo sa gospođom Ružicom koja je preživjela pakao za ove 13 godine, gde su je na sve moguće načine obstruirali i jednostavno, pravili joj haos. Samo da ne sazna istinu. Međutim, 2013. godine, interesantna stvar, ja te neke dokumentacije pre toga imao, ali nisam imao svu, ali sada evo, gospođa Ružica je dobila 5.9.2013. godine dokumentaciju iz Osnovnog javnog tužilaštva iz Smedereva, gde su joj poturili dokumentaciju, za sasvim drugi slučaj. I ona to žena iskreno nije ni videla, niti bilo šta, mislila da imate veze taj neki drugi slučaj, međutim to se radi o licima iz Novog Pazara, radi se o autoputu u Smederevu, nema nikakve veze sa Velikom Planom i sa svim ostalim. Zašto su oni dali to gospođe Ružici, ostaje dalje da vidimo šta je tu tačno i konkretno. Interesantna stvar jeste još, mi imamo jednu potvrdu, kroz sve predmete se pominje Danijel Jovanović iz Kupusine. Međutim, policijska uprava Velika Plana je izdala potvrdu da je Danijel Jovanović iz Rakinca. Postavlja se pitanje odakle njima podaci da je Danijel Jovanović iz Kupusine, a ne po stvarnog mesta prebivališta iz Rakinca. Onda mnogo toga se ovdje kroz ovu dokumentaciju nameću pitanja ko je šta prekrivao, zašto je prekrivao i koga prekrivao. Ali da mi ne pričamo, da ja sad ne dužim tu mnogo, kroz emisiju ću se uključivati, pa će gospođa Ružica evo da nam se predstavi i da kaže ono šta ona zna i kako zna. Dobro večer, ja sam Ružica Cisar, trenutno rođena Govedarović, u Novom Selu rođena, trenutno živim u Austriji, u Rakincu. Jurim, tražim gde je garderoba od mog pokojnog sina, krivo mi je kad god odem u policiju, samo kažu da sam dosadna, da kad budu saznali da će da kažu i tako godina po godina prolazi i ja još i dan danas ništa ne znam, čitam, ali sve što pročitam to u stvari ništa mi nije jasno zašto se piše da ga je ubilo auto ako je već ubijen tupim mehaničkim predmetom. Ne razumem da li je auto stvarno tupi predmet
Ne razumijem da je leteći auto do koje može samo da razbije glavu, da ne polomi noge na onom glavnom putu gdje se našao. Pitanje je još jedno, da li je ubijen na autobuskoj stanici tamo gdje je bio, pa je bačen na putu. Niko ništa ne zna. Prave svedoke nemam, zataškava se sve, znači stvarno ne znam, jednostavno mora da se da u javnost, jer ne znam odakle da počnem. Evo ovako, će da krenemo od samog početka. Vi verovatno znate, došli ste do deo istine, šta se tačno to, otprilike, možda vi znate, šta se tačno desilo toga te večeri, gde je krenuo vaš sin Danijel, star 21 godinu i šta? Moj sin nije htio da sedi sa babom i sa dedom kući, planirao je da izađe u Velikoj Plani gdje ima muzika ili šta ja znam već kod parka tamo nadaleko od bioskopa. Međutim, kad je otišao tamo, komši ga je odvezao, to je već još bilo rano. Otišao na autobuskoj stanici kod Boška i kod Mirjane, u kojem je taj Kapić je upoznao sa mojim bratom, kad ga je brat vodio u kasarnu da ga prijavi da bi služio vojni rok ovdje kao i svaki drugi građanin Srbije. Međutim, nigde dalje nije znao, jer je živao sa mnom u Austriji. Tamo je bio popio 2 pića, po Mirjane, kako Mirjana izjavljuje da je sa njom bio do 8:15, da je ona otišla da se spremi za doček Nove godine, da je Danijel ostao sa njenim mužem Boškom, tu se priča završava i trag se gubi. Imamo samo to jedno pitanje. Pošto se radi o Bošku, to je znači bivši policajac koji je suspendovan. Da, Da li vi vidite činjenicu da je on to večer bio u uniformi? Ili... jest. Znači to večer U je bio dužnosti. na dužnosti je bio Da. i tu je znači radio u tom kafiću. Da. Sad, što se tiče, pomenuli ste odeću. Da. U obdukcijnom nalazu piše da je ujutru koji je rađen u 7 sati, znači samo 7-8 sati nakon ovoga, Danijel u Smederevskoj palanci, kako ga je našao gotovo, od odeće na lešu zatečeno plavi džemper, sivo-plavi duks, crne hop, čarape i plave duge gaće. Dobro, a gdje su pantalone, gdje je jakna, gdje je kapa? Jel ste neki put pokušali to da pitate gdje je sve? Jesam pokušala, oni su mi rekli da je na sigurno mjesto i kad budu šta saznali da će da mi kažu. Međutim, kad god odem kažu mi da sam dosadna i dan danas ništa ne znam. Ne znam ni odakle da počnem. Kažete vi meni, znači, koliko je vama trebalo da dobijete ovaj obdukcijni nalaz? Pola godine. Pola godine. Krilo se. Išla sam 100 puta da bi dobila i to sam dobila 26. juna, 29. sam davala Danijelu pola godine. Gospođa Vesna iz suda soba 36 mi je rekla dok je borila na javnosti da nikad neću da saznam ništa. To vam je rekla... Zašto mi trebaju slike da bi uzela advokata? Čeka samo malo. Gospođa Vesna Ivanović. Da. Koja vam je poturila ovaj izveštaj, ona je javni tužioc, osnovni javni tužioc i poturila vam je ovaj izveštaj sa... Ne, to je dobijeno iz arhive, pošto sam se ja žalila u Smederevo i to sam dobila iz arhive iz Smedereva. Znam, ali u arhivi Smederevu piše da je ovdje, znači, vršila istragu, ona je vršila istragu sa Đurišićem U Starom Selu. U Starom Selu. Znači, i ona vam je rekla dok je Bora, načelnik SUP-a u Velikoj Plani, vi istinu ne može saznati. Iz Beča sam zvala 1.000.000 puta, imala sam račun od 1200 telefonskog računa. Kad god sam pozvala, rekla mi je samo moment, telefonska slušalica je spustila pored, tako da nikad u životu nisam preko telefona ništa saznala. Kad sam dolazila u sudu, rekli su mi da ne mogu da uđem, jer nemam pravo da tražim ništa. Međutim, ja sam srela neke policajce na ulici što su bili uličari. Oni su mi rekli da će da me sprovedu do sobe 36 i da mora da mi daju ono što meni sleduje. Jedan gospodin iz Novog Sela me je odveo gore u sobi, ja sam tamo rekla da hoće ono što mi sleduje. Ona je rekla, sačekaj malo. Ja sam rekla da više nemam vremena za čekanje, jer moji živci su na kraju. Ona je pozvala neku ženu koja je došla, ne mogu da se sjetim kako izgleda, dala mi je saučešće i pitala me kako su policija, kako je reagovala. I rekla je samo, Vesna, zašto joj ne daš, ona je majka i ima pravo da zna. To je već bilo pola godine kad sam dobila obdukciju tog dana.
Sad ovako, znači, vraćamo se opet na sam početak, malo pokušavamo, znamo da ste uzbuđeni i da sve to, znači vraćamo se na samom početku. Znači Daniel, on je živio u Austriji, tamo je išao u školu i koliko sam upoznat, veoma malo, slabo je znao i srpski. Da. Znači on ovdje nije imao društva. Nije. Ste mogli da se znate sa kim je te večeri u tom kafiću tog bivšeg policajca Boška koji je Ne znam. pio piće? Ne znam. To ne znam. Znam da je pio sa Mirjanom. Mirjana koliko mi je rekla da je sa njom bio i da je popio 2 pića kod nje. Do 8:15. A znači on je pošao u Velikoj Plani na... Bila je neka trebala da bude kod robne kuće. Ispod robne kuće treba da bude... Kod bioskopa tamo negde. Međutim, tamo još nikoga nije bilo. Pošto nikoga nije poznavao, on je otišao na autobuskoj stanici, jer tamo ga je moj brat odveo. Upoznao sa gospođom Mirjanom. Kada su čekali autobus, tamo su svraćali. I tamo je bio. Odatle se priča završava, znači dalje ne znam. Ni gde je krenuo, ni gde je stigao. Znam samo da je se desilo šta se desilo. Sada, ima tu neki detalje koje, kažem, malo ste uzbuđeni, o tome smo pričali. Detalje kada ste pokušavali da saznate u hitnoj službi ko je prijavio i kako prijavio. Šta su oni vama tamo rekli? Rekli su mi da je čovjek javio telefonom, da je rekao da hoće da ostane anonim, da ne bi slučajno posumnjali na njega. Pokazali su mi neku veliku knjigu u kojoj piše 20 i 55 ili 50, da je u tom trenutku javljeno i da ga je sanitet pokupio, mada meni sve to ništa nejasno, nejasno mi je. Pa verujte i nama nejasno. Znači u izveštaju policijskom piše da su radnici, kako se zove, hitne službe, izjavili suprotno od toga što vi pričate, da su 2 lica došla, jedan sa brkovima malo većim crnim, i da su lično prijavili da na putu leži beživotno telo u Starom Selu. Pa u redu, ako je taj neko prijavio, znači mora da se zna ime, mora da se vidi u kakvom je položaju taj Daniel ležao, mislim, ne znam. Sad, što se tiče tih položaja malo, tu interesantna stvar jeste na osnovu čega su oni utvrdili, ako su vama iz hitne rekli da su oni stigli pred policije, tako kako se ima uspio. Da. Na osnovu čega su oni utvrdili položaj tela i svega stava? Ne znam. Mi to ne Na znam. pamet. Dalje bi htjeli da vas pitamo još nešto. Šta vam se desilo sa ćerkom? Pa tog dana kad smo uzeli obdukciju, mi smo krenuli prema Boškovom lokalu. Svratili jer smo čekali autobus za Rakinac. Tamo je moja ćerka popila piće i pozvali joj. Tu je bio policajac Negovan i Milovan, koji su je sadržavali da ne bi dobila slom živaca. Između vremena je gospođa Mirjana pozvala svog muža Boška, koji je došao sa Maricom i pokupio moju ćerku, odveo u dom zdravlja, nakon dom zdravlja hitna je odvela za Palanku, hitan slučaj. Ne razumijem zašto Mirjana nije odmah zvala hitnu, zašto je pozvala njenog muža i Marica da je vozi u dom zdravlja. I to mi isto nikako nije jasno. Meni je obezbedio nekog taksistu da me odveze za Palanku, pošto ja nisam smela da budem u hitna kola, ne znam ni to zbog čega, pošto je to isto moja ćerka. Kad sam otišla u Palanku, moja ćerka već priključena na aparatima na infuziji i rekli su mi da mogu da je uzmem u 6:30. Kad sam došla u 6:30 da je uzmem, pitala sam jel treba da se plati nešto. Ne, to je sve već rešeno. Ko je rešio, šta je rešio, zašto je moja ćerka dobila slom živaca. Možete da mi kažete sa javni detalj? Da. Da li se srećete šta je vaša ćerka pila? Pivo. Pivo je pila? Da. Dobro, sad to imaš neki, znači jedno pivo je popila kod... Nije ga ni popila. Samo je rekla, mama, ubica je tu. Motalo je se po glavi i rekla je, ubica je tu. Boško i još jedan kolega koga sam prvi put u životu vidjela i zadnji put, znači nikad tog policajca nisam vidjela. Ona ga je ujela, stavili su joj lisice na ruke,
Stavili su je u maricu i odvezli za dom zdravlja. Na lisice na ruke. Sa lisicama na ruke, da. Interesantna stvar. Da, baš tako. Ona je tog policajca ujela, tako jako, a i mene je, da me je zabolelo tako, možda mislila sam da će da mi otkine meso, ali ona je tako histerisala, tako je vikala, sa lisicama na ruke i ja mislim, bez obzira da je trebala odmah hitna da dođe, a ne Marice da je vodi u dom zdravlja, ali to je sve bilo pogrešno, ne razumijem se zašto se to dešavalo, ali tako je. Sad je, znači, Koliko je se branila od lisica, papuče su joj se pokidale na autobusku stanicu, tako su da su se svi ljudi smejali, misle da je... sad ne može se setiti sigurno da li je tu bilo donijeli otvoreno pivo, gdje ga otvorili, kako, šta. Ne mogu da se setim ništa. To sad bitni detalj. Činjenica jeste jedna sljedeća da ste vi nakon toga sigurno kao majka pokušali da istražite to, da jesam. pitate nekog ko zna, ko ne zna, ko... Da, do Smedereva i advokate i svi x advokata su rekli da ne mogu da mi pomognu ništa, da tražim advokate sa strane. Išla sam u Smederevo nedaleko od suda i tamo mi je čovjek čitao zapisnik da bi došla u arhivu, da bi pokupila ova dokumenta koja sada imam. A vi ste iz arhive dobili ovu falsifikovanu dokumentaciju? Baš tako, eto. Ne razumijem kakve veze ima ta saobraćajka sa mojim Danielom. Baš nikakve. Nikakve veze nema. Ali prvo 3 lista ok, moj zahtev i ostalo, a sve ostalo je nevezano sa mojim sinom. Pošto stalno oni tvrde da ga je udarilo auto. Sad ima tu jedan interesantan detalj. Svedok koji se pominje stalno, to je Milić. Dejan. Milić Dejan. Pa eto, taj Milić Dejan je radio 2 godine sa mnom u Austriji, u najvećoj bolnici u Beču, tako da on je radio noćnu smenu, ja sam na štacionu radila gdje su pacijenti stari na srčanom odelenju. I taj Dejan, kad god sam ga pitala da pričamo o tome šta je se desilo, uvijek je izbjegavao i nikad nije htio sa mnom da sedne, da porazgovara šta je u stvari isto bilo, kako je on bi do Danila, šta je se desilo, da li je zatvaran, da li je prisluškivan, dalje šta je se desilo. Znači nikada u životu nismo imali šanse da sednemo i da porazgovaramo. Dok je jednom nestao iz te bolnice, otišao je iz firme, znači nemam pojma ni gdje ni šta je. Da ste mogli ovako s nekim da pričate ili da, sem što vam je rekla zamjenica, ja mislim da je zamjenica javnog tužica, Vesna Ivanović, da to ne može da se reši dok je Bora načelnik SUP-a. Interesantna stvar i vidimo da se tu ponovo pojavljuju... Pa sad ovako, kod gospodina Spasića dok je još bila stara policija, ja sam išla x puta i on je meni rekao ovako, Ružice, ja radim od 7 do 3, nemam naređenje da tražim, iako nemam neku sumnju, kad nemam naređenje ne mogu ništa. Tako. Znači to vam je rekao inspektor? Kad sam išla kod njega da pitam je li ima šta, kaže nije došlo. Iz policije u sud, iz suda u policiju i tako je to trajalo već pola godine. I na kraju sam otišla kod me gospodin iz Novog Sela, policajac, sad slagat ću dalje, Milovan Negovan, uglavnom iz Novog Sela je. On me je priveo u sobu 36 gdje sam maltene histerisala da bi dobila ono što mi sleduje kao majci. Što znači da vam je čak i inspektor slao i poruku da iza toga neko stoji, da to neko pokriva. Sad je, interesantna stvar jeste ovdje... Rekli su kad budu saznali, reći će mi, razumeš? A dobro, ali pitanje je to detalj... Jednom prilikom je moja ćerka razgovarala sa Borom kad smo išli da pitamo i Bora je rekao ajmo kao u drugu sobu da kao narod ne sluša šta mi pričamo. Mislila da je moja ćerka advokat, pošto je pričala strogo nemački, nije ni znao da mi je ćerka. Međutim, kao kad budemo šta saznali, saznaćemo. I onda priča i dalje nemački i on pita mene šta ona priča. Ja pitam je li ima ko da to traži. Pa ima, naravno da ima. Do sada još niko ništa nije ni tražio, a nije došao. Interesantna stvar ovdje jeste, znači, uviđaj istražnog sudije Živana Đurišića, inače danas narodnog poslanika i čovjeka koji je predsjednik opšte škole u Velike Plane. Interesantna stvar jeste, znači, njegov sastav, čak i vremenski period. Znači, vremenski period započeo je istragu u 21:40, a završio je u 22 časa. Znači,
za 20 minuta on je našao kote, našao je sve ostalo, položaj tela i ne znam. Ma kako može položaj tela kad ne vidiš leš, kako možeš da crtaš ulicu, ne razumem. Na osnovu čega se piše kako je Danijel ležao kad ga niko nije vidio? Ko ga je vidio? Pa on je to i Pa gde je svedok koji ga je vidio u kakvom je stanju bio? Zašto se to ne kaže? Pa čekaj, vi sad ja vas pitam, znači taj svedok postoji. Gde? Pa taj svedok postoji što vidio u kakvom je stanju bio dan. A gde je taj svedok? Pa sad to je problem, znači što treba policija da riješi slučaj da je ovaj Milić. Ja nigde nemam napisano nešto da, kakvu je izjavu on dao. Kako je našao Danijela, da li je ležao, da li je bio, da li je zdavao znake života. Ima, znači u jednom i policijskom izvještaju ima, znači gdje piše da je on išao sa Mazda 626. da bome, da sa ženom i sa detetom se kreće prema Velikoj Plani, da je vidio leš, da je došao do njega. Ali interesantna stvar, u izvještaju istražnog sudije kaže da je on bio pored nekog puta na nekom ulazu. Pa sad se tu Na kakvom ulazu? na nekom ulazu piše, znači da je on bio pored nekog puta na nekom ulazu za dvorište. Ma pitanje je kako je Danijel uopšte stigao od autobuske stanice, ako je bio u 8:15 na autobusku stanicu, u kafiću. To su ti sad bitni ti detalji. Danijel nije bio pešak, Danijel nije mogao do autobuske stanice do tamo da stigne nikad i da bi ga kola udarila. Znači nikad u tom trenutku nije mogao da stigne za to vreme. To je malo vremena. Znači meni treba 47 minuta, pešak sam, znači 47, a Danijel za 20 minuta nije mogao stigne nikad. Nikad. Čekaj, vi znate, sad to je teorija, to je vaša priča koju se stavio da je on bio On je bio u kafiću i ostao u kafiću. Po Mirjaninoj izjavi. u 8:15. U 8:15. Ostao je sa Boškom. Da, bam. Pa znači on je morao da ostane još neko vrijeme. Ne znam. Ne mogu da vidim kroz zidove. Pa ne, ja samo vam postavljam logično pitanje. Znači. Gospođa Mirjana je dala izjavu da je Danijel bio sa njom. A zašto Boško nikad nije dao izjavu? Boško, kad sam ja bila sa mojim bratom jednom i pitala ga, on kaže da se ničega ne seća. Ne znam. Tada imao amneziju. Ne znam. Da se Pa ničega- čekaj, kako se ne seća ako je bio s dečakom u kafiću radio Ja sam policajac? pitala jedno večer kad sam putovala za Austriju, a moj brat je putovao za Beograd kod njegove ćerke da odnese pare za kiriju. Pitala sam ga, on je rekao da se ne sveća ništa. Tako. Sve u svemu pokojnog Danijela nema. Znači ovdje Neko prije, pitam se ovdje samo se kako može da definitivno na spava. osnovu ove dokumentacije, kao što ste čuli malo teško jeste, ja sam, izvinjavam se sad, gospođi Ružici, probao sam malo da na provokaciju da saznam još nešto, neki detalji zvučem i ovdje se jasno vidi da očigledno ovdje neko krije. Još Baš bolje tako. sad je da ne čitam, znači tu svaki izvještaj policije ili svega ostalog. Gde je jakna, gde su pantalone, gde su cipele? Ne razumem ništa ni dan danas, 13 godine da to jednostavno samo ovako... Imamo jedan detalj, znači detalj jedan, kad ste tražili ličnu kartu da ovo vrate nazad, šta sam vam dali sam? Ne, lična karta mora da ostane u policiji, samo su mi dali sliku. A, znači šta mislite, zašto smo to tako uradili? Ne znam. Zato što su svuda pisali Kupusina, a on u stvari njegov mjesto prebivališta iz Raknica. I verovatno tu došlo do neke greške što ste vi dobili u potvrdu 6.1.2006. da je on iz Raknica. Ja sam tražila da imam, oni su sliku izvadili, dalo su mi sliku i samo su mi dali to. I to je to. Danijel je bio ovdje prijavljen, gdje sam i ja sada. Znači... Pazite sad, detalj. Pazite sad, znači, evo sad to je više za gledalce. Istražni sudija kaže da ga je hitna služba obavestila, to jest obavestila policajca. Policajca koji je tu dežurao, da je Danijel... Ali koji policajac? Gdje piše ime od policajca? Ko je bio na uviđaju? Pa ne piše. Zašto? Znači da je Danijel na putu prema Smederevskoj Palanci preminuo i da je iz Kopusine. Dobro. Znači, ali sad nama tu postoji jedan veliki problem. Kažu da su utvrdili iz ličnih dokumenta. Kako lični dokumenti iz Kopusine kad jednostavno on se vodi u Rakicu? Lična karta je sve u Raknicu.
tu znači postoje mnogo toga, Zadnji pasoš je iz Beča. Znači, nikakve veze nema sa kupusinom. ali imamo kod sebe pasoš. Da, A pasoše ste dobili? jesam. Jeste. Jesam dobila pasoš i vizu sam dobila. I dobila sam neke njegove kartice što je imao. Znači, ipak ako njega imamo taj pasoš. Da. Pa da li je malo logičnije da se uzme za veći predmet eventualno pasoš ili da se uzme mala lična karta? Šta vi mislite? Pa lično, ne znam. Ne znam što oni misle i kako ide to. Uglavnom, lična karta je na Rakinac, ne na kupusinu. Ako je u Rakincu prijavljen, znači... A oni ga svuda vode da je iz kupusine. Da, baš tako. U stvari, Daniel je faktički iz Beča, jer sva dokumentacija je iz Beča. Pasoš je zadnji iz Beča na 5 godine, viza iz Beča. Interesantna jeste jedna stvar, da bi malo precizniji bili. Daniel ima samo povredu, znači samo povredu glave, gde mu je razbijena kost. Veličine samo da nađe, samo. Evo ovdje 4,7 cm parčeva banja glave. Znači samo mu je razbijena kost. Nijedan drugi, Noge, ništa nije polomljeno. znači nijedna druga kost nije polomljena. Što se tiče svih ostalih vitalnih organa, vrata, Sve je u redu. grudi i sve ostalo. Znači ima neku mrlju na nozi gdje piše 67, 65/77 To je cm. ovdje. Ovdje se vidi. Ali to ne može da bude ni od auta, ni od ničega. Znači udarenje. Znači da, prvo evo, 65x67, znači to je još malo kvadrat. Znači to je još malo kvadrat, a evo, ako može da se vidi, radi se o ovoj mrlji ovdje, pa imam, koja možda bude 6/7 cm, ali nikako ne može da bude 67/73 cm. U stvari centimetra. Pa i nek je mrlja, ali nije prelomljeno. Pa što je to? Da, to je jedan Nije problem prelomljeno, što- prelomljena je glava. Znači, prelomljena je glava. I sad pazite, najinteresantnija stvar, sad ću da pokažem, a kažem objavit ću preko portala Srpski narodni info, celokupnu dokumentaciju kako bi ljudi bili upoznati. I sada ne znam koliko će moći da se vidi, piše mišljenje veštaka i kaže rezovanje po život važnih moždanih centara nastale u sklopu povrede glave koje se kao stale s polja i iznutra utvrđeno je povreda naneta zaživotno tupim mehaničkim povrednog oruđa. Znači, malo mi polaj pa svetlo mislim. Znači, nama sad nije jasno jedna druga stvar, a to sam malo da objasnim gledalcima. Odakle policijskim inspektorima, gdje oni se pozivaju na mišljenje veštaka, pa dodaju da je to utvrđeno isto tupim mehaničkim predmetom, pa dodaju automobilom i sve ostalo. Pa je li taj auto leteći ili kako? Pa što najgore, znači, nije ni oruđe, ni tupi predmet. Ali kažem, oni kroz dokumentaciju očigledno se vidi da manipulišu i definitivno se vidi da nekog čuvaju. Što se nas tiče Srpskog narodnog infa, znači mi smo spremni i pomoći ćemo gospođi Ružici koliko god budemo mogli u našim moćima, znači ovu dokumentaciju da nas stavimo Republičkom javnom tužiocu i sve ostalo da jednostavno da probamo da tražimo reviziju ovog predmeta, šta se tačno desilo i sa osnovnom sumnjom da se ovaj slučaj... I ovo je isto jako bitno. Kad sam se žalila u Smederevo, u roku za 2 dana je došlo pismo i ovdje lepo piše da nemam prava više da se žalim i da nema pravo krivičnog postupka zbog povreda. Tako da je sve u svemu, znači udarilo ga je nepoznato auto i nema veze šta se desilo, znači... Krivično delo ubistva ne zastarijeva nikad. Evo, šta piše? I to piše... Lepo piše da nema... Zamjenik javnog tužioca Predrag Marković.
Ko je taj? Predrag Zdravković. A ba kog zamjenik direktora? Ko je direktor uopće? Od čega Nije to direktor? direktor, to je znači tužioc, a zamjenik je Predrag Zdravković i još on tu vodi kroz neke još Znači, da li imate, da tražite, znači, vi kao štećeni u postupku, možete svako mesečno da tražite šta se desilo sa vašom oštetom, u ovom slučaju, to je život vašeg sina. Znači, Pa kad god odem kažu da sam dosadna. Ovo što vam oni napisali da vi više nemate pravo da radite, Pa vidiš da piše? to je krivično delo za ovoga javnog tužioca Predraga Zdravkovića. Piše lepo. Znači, Vidi me šta piše. da. Znači, on to, ni u kom slučaju ste vi stranka u postupku i imate pravo svakog trenutka da se informišete kad, šta i šta se dokle su stigli. A ko da mi da? Kad mi niko ne da ništa? Pa, nažalost, evo, mi će da probamo, kao medija, kao Srpski narodni info. Dobro što smo se kontaktirali jednog drugog, mi smo došli do još nekih saznanja. Znači, mi ćemo probati sad da to prvo, evo, kroz javnost, da javnost vidi o čemu se radi. Znači, ovdje definitivno nešto nije u redu. Ovdje stvarno postoji, ja kažem, osnovana sumnja, kao što može kažu tužioci da je osnovana sumnja da neko izvrši krivično delo. Tako da kod nas postoji osnovna sumnja da je ovdje neko prekriva nekog. E sad, te amnezije, ovo da nema pravo žena da radi to što, da se informiše šta je dok je stiglo sa ovim slučajem, da je načelnik SUP Bora zavodi tamo po neke kancelarije, da je zamjenik opet javni iz tužioce, kaže da dok je taj Bora to neće da se reši. Kad sam uzimala slike, ona me pitao zašto ti treba. Ja sam rekla da tražim advokata. Ona mi je rekla dok je Bora na vlasti nemate nikakve šanse. Ja, šta dalje, kome da se žalim dalje. Znači, išla sam i do Smedereva. Znači oni su vam, faktički su vas zastrašili unaprijed. Baš tako, baš tako. Ništa, gospođo Ružice, mnogo teška tema, malo izvinite što sam malo ovako nastupao, ali pokušavam da izvučem kako bi gledalcima bilo što jasno. Imate još mnogo toga... Recite slobodno šta god. Imate još mnogo toga. Narod priča da je išao peške u 10 sati, mada je već davno bio mrtav. Pitanje je kako je mogao da ide peške, gdje je bio, šta je radio, kako je mogao da stigne od autobuske stanice do tamo. Znači, sve su to znakovi pitanja koji ja nikad u životu do sada nisam saznala, a svi znaju i svi se kriju, a niko neće da kaže. Znači, ja danima patim, ne spavam, znači, majka sam, nisam kućka, ali jednostavno mi nije jasno zbog čega. Da li je plaćeno da se ćuti, da li se neko pokriva, zbog čega se pokriva. Daniel nikome ništa nije skrivio, jer godinama nije živio ovdje, da bi nekom nešto nažaučio, da bi ga ubio. Niti ja, znači ne vidim razloga zbog čega su ga. Ako su im trebale pare, mogli su da uzmu, da ga puste, a ne jednostavno ovako. Ne razumem. Šta je on kome kriv da bi morao da dođe do ovog slučaja? Šta? I to u roku za 20 minuta. Znači, izašao je kao svi drugi, da sam ja izašla sa njim, možda bi ja poginula. Ko zna? Ali 21 godinu ja mislim da kao majka ne bi trebala da izlazim sa njim, jer on ima dovoljno godine da bi izašao. Ili je trebao se kao momak da sedi sa babom i sa dedom kući. Ne razumem tu pravdu nikad. Nikad neću da razumem. Još nešto što želimo samo da napomenemo, pošto su manipulisani tim situacijama, da je bio da je koristio narkotike ili bilo šta drugo. Znači, veštačenje je vršeno na VMA u Beogradu, svim što je pronađena, znači, mala količina alkohola, znači, od narkotika, niti bilo šta slično. Da, i svi pričaju da je bio drogiran, da je ovakav, da je onakav. Nažalost, izveštaj pokazuje drugačije, a znači uzeti su svi organi bubrega, jetre, svega, čak i služba kaže očiju, koliko sam uspio da pročitam. Što znači da je to samo bio jedna manipulacija, neko je puštao to tako da se priča, da bi se slučaj zataškao, kao što ide naravno sve ostalo. Ako imate još nešto da kažete ili da poručite... Želela bi, ako iko šta zna, da mi pomogne da rešim slučaj, da bi mogla jednostavno mirnije da spavam. Znam da ne mogu ništa, ali opet možda će da mi bude lakše, ne znam. Muka.
I ne znam više dalje. Ništa, situacija jeste stvarno teška. Jako teška. Mnogi su mi ljudi rekli, Ružice, vodi me iz Srbije, rekao, da ti kažem koja je istina. Znači, mnogi ljudi znaju koje, znaju. Znači, svako čuva svoje... Sad malo mi jasno. Znači, neki su vas tadali da ih vodite za Austriju, a da vam kaže istinu. Baš tako. Mnogi su ljudi po kojima sam ja slala novac, koji je bio sektor policije, koji mi je dao saučešće istog dana kad je Danijel poginuo. Ja sam negdje kroz san vidjela da je neka crvena boja na pantalonama i neki tragovi crveni. Kaže, odakle ti to? Ne znam, to mi je nekako došlo tako u san. Pa kaže, kao jeste. Znači, od tog dana, taj čovjek koji je godinama donosio mojim roditeljima pare, ljudi iz Beča su donosili do Plane, on je donosio iz Plane mojim roditeljima. I to preko 20 godina. Međutim, nakon smrti moga sina, više se ne poznajemo. Kad je sa kolegama u društvu, znači nikad nije smio da progovori ni dobar dan da mi kaže, mada je zet rakinački. Kad god sam ga pitala da pričam o toj temi, rekao mi je, Ružice, zidovi imaju uši, ti znaš da ranim ja moju decu od moje plate. Ja sam začutala. Trpila sam, trpim i dan danas, ali samo znam da ima ljudi koji znaju, ali kriju. Ne znam zbog čega. Ne znam. Samo da kažem da se to radi opet u policajcu još jednom. Baš tako. Čovjek, pravo ime ne znam, ali znam da je radio nekada na šalteru u staroj policiji. I rekao mi, Ružice, vodi me odavde, da ti kažem istinu. Nije smio da mi kaže dok je god bio u smeni, na poslu ili u ovoj zemlji. Nije smio nikada da mi kaže ko je. Ali mnogi znaju, samo ja ne znam. I ne razumijem zašto. Ništa, što se nas tiče, znači mi ćemo probamo maksimalno sve što možemo da saznamo, dokumentaciju i sve uputit ćemo ili publičimo. Ne razumijem zašto se ne traži, zašto taj slučaj čuti. Kad sam skoro pitala, kao što sam čula, 12 godina treba da se obnovi taj slučaj, da ne bi zastareo. Neki su mi rekli kao taj slučaj je već zastareo, neki su mi rekli da taj slučaj automatski ide dalje kao do 24 godine, sad šta je istina, stvarno ne znam. Ali... Ubistvo ne zastareva nikad. Ovdje očigledno, zašto i postoji veštačenje, to veštačenje se zove obdukcija. Nigdje u obdukciji nije napisao... Kad sam htjela da pravim ekshumaciju, svi su mi rekli pusti ga, neka bude tamo gdje jeste, nemoj da ga vadiš ponovo, da ga se maltretira, da ga mrcvare, takozvano, ali možda bi mi mnogo i teže bilo, ne znam. Odustala sam od toga. Nadala sam se da ću da saznam, ali evo 13 godina još sad da vam kažem nešto, znači u postupku reviziji ili postupku ponavljanja postupka i svega ostalog može da se desi da dođe do evo to je znači ozbiljna tema, to mi ja kažem. Jako ozbiljna, znam da je jako ozbiljna i može da se desi da dođe, znači a o tome ćete morati, ako želite da saznate istinu, morat ćete da... Želim da saznam istinu. Želim da znam kome je taj Danijel smetao i zašto je to tako ispalo. Najvjerojatnije to nikom nije smetao, to je možda u pitanju neko koristoljublje ili možda je u pitanju neko dete nekog funkcionera, znači mnogo tu ima ti koji se pokrivaju, a ekipu koju vidim ovdje koja ti je radila od tužioca, istražnog sudije, inspektora i svih ostalih, ta ekipa, mnogo danas ja pričam o njima svakog dana, evo je i Slavica Ivanović. Znači, samo se ista ekipa godinama vrti, 30 godine su oni tu. Čekaj, ali kako mogu da spavaju mirno? Ne razumijem. Oni nemaju savjest. Pa očigledno da nemaju savjest. Oni nemaju savjest, oni nemaju dušu. Pa da, ali oni su roditelji, ako bi se njima tako nešto desilo, kako bi bili normalni? Pa oni to nikad ne razmišljaju. Ja sam pokušavao hiljadu puta da ih razumem. Ja ne mogu da razumem kao majka, ne mogu da razumem nikad. Ako imaš decu, znači budi pred Bogom pa stani i kaži kriv sam i gotovo. Znači ne razumem, ali ovako,
Da li su pare u pitanju pa se ćuti? Ne znam, znači ne znam. Iskreno ne znamo ni mi. Znači ja sam samo rekao od nekih, naveo sam od nekih, znači ne tvrdim, ali naveo sam od nekih primjera. Jednostavno, Taj Daniel je živeo u Beču, ali je došao kao srpski državljanin da služi vojsku ovde, prijavio se normalno u kasarnu, čekao je svoj poziv da bi otišao, znači kao i svaki drugi svet, i kao svaki drugi čovjek. Znači nigdje nije bežao da ne ide ili da izbjegava bilo šta, zato je i bio tu. Znači dobio je poziv, javio se u Palanci. nažalost sad ću morati da vas prekinem i ovo, pošto da ne dužimo mnogo, da ne bi... niko ovdje ne interesuje ove ljude što se ovdje pomeniš, da se ovdje pominju. Njih ne interesuje ni država Srbija, ne interesuje ih ni narod. Ma čekaj, jel su oni zakoni, jel oni piše ovo ili pišem ja? Pa, Pišeš ti? zakon je preciziran, samo što postoje rupe u zakonu, oni po osnovu... Tada u to vremenu je malo i bilo i ovoga, ovo danas, verujte, mnogo je gore. Znači, vi ne živite u Srbiji, ali ja vam kažem da je danas mnogo gore, da danas se sudi selektivno od slučaja do slučaja. I svako tumači zakon kako njemu odgovara. Piše kako ko hoće, papir trpi sve, Baš tako. a šta je u stvari istina, to Baš niko ne zna. baš Znači, Ništa, mi se stvarno zahvaljujemo, jasno teška tema, htjeli smo da pustimo da ljudi vide o čemu se radi. Preko Srpskog narodnog informalnog portala objavit ćemo svoje dokumente, a ujedno, kao što smo im obećali, znači, pokrenut ćemo taj postupak, tu našao se i neki pravnici koji hoće malo da pomognu, da se napiše Republičkom javnom tužiocu i jednostavno da se traži a ja sam zvala i ovdje i ovaj sud isto. koji su Zvala sam u nekom apelativnom sudu ili što je. apelacijalni. Da. Dobro, znači, najbolje jeste tužio Republičkom javnom tužiocu da se vrši, a oni posle... Stvar je u tome što ne mogu nikako da dođem do tamo, da... Probat ćemo, ja kažem sve što možda probamo, inače, iskreno, ovo je zemlja Srbija, vi davno niste ovdje. Znači, ovo je katastrofa. Ja mogu da kažem, ovdje zakon najmanje. U svakoj državi ima zakona, bez obzira gdje se živi, ali pravde i nepravde. Mislim, ja kad bi nekome nešto učinila, ne bi mogla spavam. Znači, Da, vi ste takvi, nažalost, nisu svi isti. Ovi ovdje nisu. nemam ništa od toga da bi nekome nešto noža učinila. Nemam ništa od toga. Znači, jednostavno živim normalno, ali duša me boli, odnegovala sam od kilo mesa, znači sad, eto, samo idem na groblje, patim, znači, razbolila sam se, šećeraš, znači, od kako je on poginuo, znači, i šta sad, šta ima od života? Ništa, zidovi, šta? Slike, uspomene, nema toga ništa. Ništa. Šta da? Ništa, poštovani gledaci, Srpski narodni info kreće u neke nove još akcije povodom ovoga, kao što ste vidjeli, znači, pronalazi i narkomafiju, evo, radimo na drugom slučaju, spornom slučaju oko, znači, ubistva pokojnog Danijela, dečka koji je imao 22 godine, koji je htio da dođe u Srbiju da služi vojsku, zato je došao, a onda je ubijen. Ovo je Srbija, šta da vam kažem, lako noć i prijatno. Tako noć.